Milena Kačeventa obavila je razgovor sa Drvetom Mudrosti o gorućim temama u eliti. Ona je produkciji priznala da je promenila mišljenje o Mileni Kulić i da joj je žao što se trenutno nalazi u prostoru sa dva bivša momka, Lazarom Čolićem Zolom i Nenadom Acanovićem Bebicom. Miljane mi je žao, ona je i dalje zaljubljena u Zolu, a tu i Bebica, pa se osjeća povređeno što je on nastavio dalje. Promenila sam mišljenje jer ja nju gledam sa ženske strane. Bebicu sam zgotivila od početka, a mi smo ovde kratko. Mi provodimo dosta vremena zajedno, Teodora me nervira, ponašanje joj je odvrtno. Folirantkinja je, nije iskrena sa Bebicom. Ona je vrlo drska, ponašanje je odvrtno, mislim da nije dobila poruku koju je očekivala pa se prepustila Bebici, rekla je Milena, pa dodala. Bebica se sa druge strane ozbiljno zagreo za Teodoru, ali ni Žana ni Đedović ne veruju da je iskren, ali i ja to ne vidim. Pored toga Milica mi se ne sviđa, a Terzu sam zgotivila, ali ona mi je fuj. Priča kako se svašta prošla, a sada saznajemo šta je sve prošla. Ona je tip žene koja ja ne podnosim, tačnije laka žena. Nije se ona zagrejala za Terzu, ali opet nije iskrena. Ona Terzu koristi na sve moguće načine, a mislim da je bila u odnosu sa Janjušem te je i on poludeo sinoć. Ja sam sigurna da će i Bebici Terza na kraju biti povređeni, rekla je Milena.